Sad ja kao nešto pričam. Test, 1, 2, 3. Dobro večer, dragi gosti. Dobro, došli. Da vidimo, uključujemo napajanje sa skutera. Uključeno, test, deluje kao da radi. To onda nije radilo prošli put. U pravom smo modu, video, nije timelapse, nije ništa, nije foto. Pa zdravo još jednom. Ovo je test snimak koji ćete možda vidjeti, a možda nećete. Razlog za pravljenje test snimka je, samo da se uključim, razlog što pravim ovaj test snimak je da proverim da li je tačno ono što mi je ChatGPT rekao. A to je kojim redosledom treba da uključujem kameru, znači samu kameru, mikrofon, napajanje sa skutera, da bi sve radilo kako treba. A koji je razlog što to radim? Pre par dana, petak je bio čini mi se, danas je ponedjeljak, 29. decembar. U petak sam imao malo više slobodnog vremena nego što je to uobičajeno za radne dane, jer nije bilo nikakvih sastanaka ujutru, apsolutno ništa, pola tima nije tu, na odmoru su zbog ovih praznika, i onda sam odlučio da sebi organizujem jednu malo dužu vožnju nego inače i otišao sam do Deliblatske peščare, što bi bilo super, i to je bila jedna sjajna vožnja. Bilo je hladno, ali ni približno kao ono kad sam se vraćao iz Smedereva. Možda je čak bilo hladnije, ali nije bilo vlažno, bio je suv vazduh, nije padalo ništa i zbog toga je bilo mnogo podnošljivije i prijatnije. Sad, kao što rekoh, sve bi to bilo super i vi biste gledali za jedno par nedelja jednu mnogo lepu vožnju, ali moj GoPro je odlučio da me malo sabotira. Kao što znate, u stvari možda i ne znate kako izgleda moj setup. Imam GoPro koji je ubačen u onaj Media mod. Media mod mi treba da bih mogao da zakačim za njega mikrofon, a da ne moram ništa da buđim i da stavljam neke adaptere i da bušim onaj poklopac za bateriju i sve ono što ljudi inače rade kada hoće da zakače normalan mikrofon na GoPro. Zbog toga sam kupio Media mod, da se ne lažemo, nije bio jeftin. Onda u taj Media mod ukačim mikrofon koji sam stavio u kacigu i to generalno radi lepo. Znači ja uključim kameru, sad da li prvo ubacim mikrofon u Media mod pa onda uključim snimanje ili prvo snimanje pa onda mikrofon, mislim da nema neke razlike. U svakom slučaju ja koristim taj setup već, koliko je ovo već, godinu dana, godinu i po skoro, i sve je radilo lepo, sve je lepo snimalo. U posljednje vrijeme sam počeo da koristim ovaj kablić USB da iz skutera dovedem struju do kamere, zato što me smara da na svakih pola sata, 45 minuta da stajem, da menjam bateriju, a promjena baterije u ovom slučaju znači skinem ovo sa kacige, celu ovu skalameriju, otkačim naravno sve kablove, naravno pre toga isključim kameru, pa onda odvrnem jedan onaj šraf ili kako se već zove onaj đavo koji drži taj Media mod sa kamerom na nosaču, što uopšte nije toliko prijatno iskustvo, pogotovo kad je ovako hladno i kad mi se smrznu ruke. Odvrnuti nešto što je tako jako stegnuto i gdje ima tako malo manevarskog prostora nije baš najjednostavnije. Ali ajde, to nekako odvrnem. Pa onda otvorim Media mod, što opet nije toliko jednostavno jer onaj njegov poklopac se prilično teško otvara, pogotovo kad su vam smrznuti prsti. Znači otvorim taj Media mod, izvadim kameru, izvadim jednu bateriju, stavim drugu bateriju i onda sve to uradim isto, samo obrnutim redosledom. Znači vratim kameru u Media mod, zatvorim ona vratanca od Media moda, namestim ga na nosač, zavrnem taj šraf i vratim sve to na kacigu i onda ponovo uključim mikrofon i snimanje i to je to. Znači prilično komplikovan proces koji ume da potraje i po 10 minuta u zavisnosti od toga koliko su mi ruke smrznute u tom trenutku. I onda sam zbog toga hteo da nađem neko drugo rješenje, da ne moram stalno da menjam bateriju, i zbog toga sam ovaj kablić uzeo i zakačio je
zakačio kameru direktno za skuter da se odatle napaja. I to je nešto što sam uzeo još dok sam vozio Mustanga, znači nije to sad sa simom. Međutim, šta se dešava? Dešava se to da ja krećem za Deliblatsku peščaru, stao na benzinsku pumpu, sipao gorivo, proverio gume, uključio snimanje, uključujem ovo napajanje sa skutera i krećem. Stižem do Deliblatske peščare, stao sam bukvalno samo na 2 minuta da protegnem noge i vratio se nazad za Beograd. I to je bila vožnja koja je trajala nekih 3 sata, tako nešto. Vraćam se kući, to jest prvo idem na posao, jedva čekam da dođem kući da prebacim snimak na kompjuter, da vidim kako je ispalo, jer stvarno je bila lepa vožnja i zanimljiva. Tamo negde od pola puta sneg pored puta, znači belo sve. Baš onako jedna lepa zimska vožnja. Prebacujem snimak i ukapiram da apsolutno ništa od zvuka sa ovog mikrofona u kameri, sa ovog mikrofona u kacigi nije snimljeno. Sad, da stvar bude još gora, on je meni u odlasku snimao sa ovog eksternog, to jest sa ovog ugrađenog mikrofona na kameri i čuje se samo vetar i zvukovi iz okoline, što i nije toliko strašno. Znači, sa tim bih mogao da radim, mogao bih da snimim preko toga svoj glas, da ubacim neku muziku, pa onda povremeno vi slušate taj zvuk motora i vetra, koji bi malo mogao možda u post-procesingu da se sredi, da ne bude toliko iritantan. Ajde, nekako bih sa time radio, ali u povratku, iz nekog razloga, znači ja vjerovatno to kad sam skidao i vraćao kacigu, da li sam nešto malo cimnuo od tih kablova ili kad sam ponovo vratio tu struju, da li nisam možda istim redosledom sve to uradio i uključio kako je trebalo. U povratku mi nije snimio apsolutno ništa od zvuka. Znači, ni sa ugrađenog mikrofona, ni sa ovog eksternog koji stavljam u kacigu, ništa. Tišina potpuna. Video radi savršeno, audio nula. I ja poludeo. Znači, došlo mi je tad ponovo da se obučem, da sedim na skuter i da ponovo idem do Deliblatske peščare samo da bih lepo snimio to sa zvukom, ali naravno nisam toliko lud. I ponovit ću tu vožnju jednog dana samo kad odradim par ovih test snimaka, da vidim šta se dešava, o čemu se radi i kako treba, šta treba, kojim redosledom da uradim, da bi on snimao lepo zvuk i da bih imao sve ono što treba da imam. Prokleti GoPro. Sad ja nisam jedini koji koristi ovo napajanje iz skutera, znači imate poznate youtubere, ima Alex, koga ja stalno pominjem, on ovo koristi. Ovdje je možda malo klizavo, pa moramo da budemo pažljivi, malo je mokro, a napolju inače -2. Znači, ima ljudi koji koriste napajanje iz skutera, koje nije toliko stabilno, znam, i nije napon savršen, ali funkcioniše. Sad, da li oni koriste Media Mod ili ne, ili to ide direktno u kameru, i da li je meni možda Media Mod taj koji pravi probleme i koji se zbuni kada dobije i struju s polja i kada dobije mikrofon, pojma nemam, kažem, to tek treba da ispitam i da istražim o čemu se radi. I zato ne želim da sad krećem ponovo u neke duže vožnje i da se bez veze vozim 3 sata ko majmun i da mi propadnu snimci. Mislim, naravno, ne vozim se ja samo zbog snimaka, vozim se zato što volim. Zato što mi je lepo, ja sam stvarno uživao u ta 3 sata vožnje, sa ili bez snimka, nebitno. S te strane mi nije žao ni jednog trenutka, ali opet, bilo je lepih kadrova, ja sam možda imao nešto pametno i da kažem tokom cele te vožnje, nemam pojma. I onda mi je jednostavno propalo sve to i eto, bez veze. Tako da ste sad osuđeni da gledate vožnju do Avale na -2. Šta da vam radim? I sad šta me nervira? Ajde da ja koristim neku polovnu, što je kupljeno na AliExpressu ili na Temu, mislim na kraju krajeva sve je ovo kinesko, ali ako kupim nešto na čemu piše GoPro i ako je to zvanično GoPro oprema, pa očekujem da radi kako treba, majku mu. Znači, niti je bilo toliko jeftino sve ovo što sam pokupovao da bih snimao ove klipove, niti je bilo nešto, eto, no name.
I kažem, ja generalno ne patim sad od toga da imam neke marke i ne znam nija šta, ali ovdje se radi o pouzdanosti i o tome da je jednostavno provereno to što treba da radi jedno sa drugim. Ali dobro, šta da se radi. Prežalit ću nekako tu vožnju do Deliblata, pa neki drugi put kad bude ponovo bilo vremena. Možda sad posle nove godine uzmem neki slobodan dan, pa kad bude bilo lepo vreme, pa da onda iskoristim to. Sad kad dođem do Avale, tamo ću da ugasim sve, kameru, skuter, i da onda pokušam drugim redosledom. Znači sada kada sam je uključivao, prvo sam pokrenuo snimanje, onda sam ubacio mikrofon i proverio na displeju da mi igra onaj merač zvuka. Znači, i to sam baš pokušao da govorim dovoljno tiho da ne može kamera da me čuje, pošto je bila s polja, naravno van kacige, i da može da me registruje samo mikrofon koji sam stavio u kacigu. I čini mi se da je snimalo kako treba. Onda sam upalio skuter i zakačio ovo eksterno napajanje, ovaj USB kabel. Da li je ovdje klizavo, da vidimo? Nije strašno. Znači, tek sam onda uključio to napajanje. Ponovo sam proverio da li taj merač zvuka, da li se ponaša kako treba. I delovalo mi je da je to to. Sad vidjet ćemo kako bude. Ako ništa drugo, bar će biti lepih kadrova na snimku. Pa bar to da gledate ako već ne budete mogli da slušate ništa. Plašim se malo da mi je nešto možda u Media Modu otišlo od one vožnje do, odnosno od Smedereva do Beograda. Kad sam vozio po kiši, i to prilično jakoj, sat vremena autoputem, nije Media Mod predviđen za takvo vreme i nadam se samo da mi nije ušla voda i napravila neki džumbus unutra. Da, inače sad dok je ovo hladnije vreme, nekako više bih voleo da vozim tako neke rute po Vojvodini, gdje nema toliko krivina i planina i dolina, jer vlažni su putevi, hladno je, čak i evo ide i polako ispod nule temperatura, i onda je možda onda je malo i, da kažemo, bezbednije voziti po nekim pravcima nego po krivinama, jer nikad se ne zna kad mogu da naletim u nekoj krivini na led i onako dok sam u nagibu da pređem preko toga i da onda da bude problema. Reče on i ode na Avalu. Neki ljudi nikad ne nauče. Da vidimo kakav je put. Deluje ok, ali naravno neću se uopšte zaletati, neću voziti onako kako bih inače vozio. Idemo polako do vrha, ne žurimo nigde, pa ćemo da onda stanemo negde gdje nema pasa lutalica, ako je to na Avali uopšte moguće u posljednje vreme, da proverim da li mi je snimak ok, da li mi je u ovom dolasku snimio i zvuk i sve kako treba. Ako jeste, ponovit ću istu proceduru, isti raspored uključivanja i priključivanja, da vidim da li je to stvarno. Ali bilo kako bilo, rekao sam, čim dođem do nekih para, prva naredna veća investicija će da mi bude novi skuter, šalim se. Prva naredna veća investicija će da bude prelazak na DJI sistem. GoPro ide u penziju, a prva manja investicija, i to će morati da se dogodi jako brzo, su nove rukavice. Zato što, evo, koliko vozim? Pola sata vozim, napolju je, kao što rekao, oko -2 bilo kad sam krenuo. Nisam čak ni nekom velikom brzinom vozio, možda 70-80, i ja već počinjem da osjećam da mi se prsti polako smrzavaju. Tako da mi se to uopšte ne sviđa. Modeka, kožne rukavice, debele, postavljene, reklamiraju ih kao zimske, ali možda za neku zimu koja
gdje se temperatura ne spušta ispod 10 stepeni. Dobre su po gradu, dobre su za neke kraće vožnje pri manjim brzinama, ali čim izađem na otvoren put, čim to bude nekih 80 na sat i čim to bude nekih sat vremena vožnje i više, to već nije to i počinju baš da mi prave problem. Sad ja pokušavam kao dok vozim da malo da igraju prsti, da nešto rade, da malo to procirkuliše, da ih zagrejem kako tako, ali ne pomaže baš. Ali pored toga ovo je prelepo. Ovo vreme, mislim na sunce i ovaj period, ovo doba dana i ovaj put, šta je ovo? Ti to mene pokušavaš da uhvatiš ili? Da, ovdje ima još snega pored puta. Deluje mi da je suvo, ali je svejedno hladno. Hladan asfalt, a ni gume se vjerovatno nisu baš toliko zagrejale. Tako da, samo lagano. Ne pamtim kad sam posljednji put ovako sporo vozio ovim putem. Vjerovatno kad sam prvi put došao Mustangom ovdje još kad sam bio mlad, zelen i neiskusan, još kad sam sa nekih vjerovatno 100-200 km iskustva došao da se provozam po ovom putu i kad sam se vjerovatno plašio svake krivine, svakog naginjanja, ali neka. Ovo je nešto što aktivno propagiram na svom kanalu već evo koliko dugo vozim, 1,5 godina, što i svima vama uvek savjetujem, pogotovo manje iskusnima, vozite sa 80% svojih mogućnosti. Ja trenutno osjećam da vozim sa 50%. I to mi je apsolutno ok i prihvatljivo, jer može da mi se dogodi sad ovdje gdje ne vidim iza krivine malo leda na putu, ja sam malo brže ušao, malo sam više bio nagnut, malo ovo, malo ono i kad se sve te male stvari spoje dogodi se veliki problem. A zbog čega? Da ja bih mogao da pričam i da pokažem na snimku da sam u krivinu umjesto sa 50 ušao sa 80 i da sam tokom cele vožnje uštedeo ukupno 5 minuta ili 10 minuta vremena. A možda i ne završim tu vožnju ako dođe do tako nekog problema. Tako da je po meni uvijek bolja ova varijanta, malo opreznije, pogotovo kad je ovakvo vrijeme i ovakvi uslovi. Kad je toplo, kad je suvo, kad su idealni uslovi za vožnju, vozite kako hoćete, naravno. Mislim, inače, vozite kako hoćete, ovo nije profesionalni savjet, ovo je samo moje razmišljanje. Nemojte posle da bude da sam vam ja rekao nešto. Jaj, meni su ruke zaleđene, tako da se uopšte ne radujem trenutku kada ću da stanem i da skidam ovu kameru, ali moram to da uradim jer me interesuje da li funkcioniše. Pa ako ne funkcioniše, da probam nešto drugo, pa bar onda povratak da gledate i da slušate. Sad ćemo da vidimo. Ima na sljedećoj krivini, ja mislim ima ona jedna pečurkica gdje možemo da stanemo da malo odmorimo, mada ne bih da se penjem po ovom snegu i blatu, mada je blato vjerovatno zaleđeno, tako da to nije veliki problem. Nemam pojma, vidjet ću. Malo ovaj light show počinje da mi smeta, sad već onako sa strane mi trepće. Ne mogu da se fokusiram, uopšte ne vidim lepo kuda vozim. Sad ovdje, jel tu beše? Da, tu ću da stanem. Sve ne ide niko iza mene. To je to. Sad da vidimo kojim ćemo redosledom da ovo uradimo. Prvo ću da skinem rukavicu, a da ne pustim kočnicu, tako, da pipnem kameru, deluje da snima. Sad ću prvo da ugasim kameru, da ona sačuva taj snimak, pa onda skidam kablove i sve to, proveravam da li je snimak ok, da li ima zvuka i onda nastavljam dalje vožnju. Ajde, vidimo se. Test 1, 2, 3. Ok, deluje mi da ovo radi kako treba. Proverio sam snimak, zvuk je ok.
Znači, šta god da sam uradio pre dolaska, funkcionisalo je. Sad ćemo da vidimo u povratku. Ponovo sam onako isprobao vizuelno, povezao, uključio, malo rekao nešto blizu mikrofona, malo dalje od mikrofona i onda video da li onaj merač zvuka, da li se ponaša onako kako je to očekivano i mislim da je to to. Joj, što je hladno. Kad sam bio na benzinskoj pumpi, primetio sam jedan problem, nije nov, dešavao mi se već nekoliko puta sa Simom. Stanem na pumpu, ugasim sve, znači naravno prvo otvorim rezervoar, pa onda vratim ovo na off, isključim ovaj točkić i kill switch, da li ga isključim, da li ne, nebitno. Sipam gorivo i sad prilikom tog sipanja goriva, znate ono njegovo pištanje koje se dešava, to se dogodi jednom, dva put, nemam pojma, jer ne pritisnem ja na ključu ono za otključavanje dva puta da mu to deaktiviram. I on zapišti tako recimo jednom, dva put, ja završim sa sipanjem goriva i onda kada hoću ponovo da ga upalim, ne mogu uopšte da pomerim ovaj kružić, točkić da ga okrenem na ignition. Pritisnem ga kao što bi trebalo i onda bi on trebalo da onako zasvetli, da se probudi, međutim to se ne dogodi. I ja onda to pokušavam i tek kada mu približim ključ skroz ili kada otvorim ovaj poklopac plastični pa kada izvadim onaj metalni deo ključa i ubacim ga unutra, tek onda se probudi i tek onda počne da reaguje. I to nije prvi put da mi se dešava i uvek mi se dešava u tim situacijama nakon sipanja goriva. Sad, da li ima neke veze sa samim otvaranjem rezervoara, jer se to dešava isto tako što se ovaj točkić okrene u određeni položaj, ili možda sa tim što sam ja tu sedeo na njemu u mestu i on je osjetio da se tu nešto dešava, da ga neko dira, da ga pomera, pa je tu nešto taj sistem poludeo, nemam pojma. I na kraju taj problem se eto reši nakon 3-4 minuta pokušavanja, tako što ja izvadim ključ iz jakne, približim ga ili ga ubacim unutra i onda on proradi lepo. A ovako kada ne sipam gorivo, kada ga ovako normalno palim, gasim, parkiram negde, meni je ključ u džepu od jakne, znači nije verovatno do toga da ključ mora da bude blizu, nije mu oslabila baterija, nije da ga taj senzor ne registruje iz nekog razloga. Isključivo se dešava nakon sipanja goriva. Verovatno ima neke, znači jedino što različito radim u odnosu na regularno parkiranje i stajanje je eto to što ovdje otvorim rezervoar tako što pomerim ovaj točak desno skroz. Nemam pojma. Sad, nagradno pitanje. Kuda, kojim putem do posla? Da budem iskren, ne vozi mi se autoputem zbog hladnoće. I ovako su mi se ruke dovoljno zaledile. A ako ne budem išao autoputem nego ovim gradskim putevima, to će onda da potraje malo duže. A to mi se opet ne sviđa zbog hladnoće. Možda je recept da ne vozim kad je hladno. Ne, to se neće dogoditi. Jedino ako naredni problem na Simu bude to da neće da upali kad je hladno. Sad već više ne znam šta mogu da očekujem. Sjećate se Mustanga kako mi se gasio na semaforu kada krenem ujutru na posao, kad je temperatura ispod 5 stepeni. Kod ovog bar nemam tih problema. Kaže, može pravo, može i desno, slično je vreme. Ja ću da idem desno, čisto da bih izbjegao vožnju po nekoj gužvi, gradskoj. Gužva na autoputu nije problem, vozit će bar 80 na sat svi, tako da ću da i ja vozim normalno zajedno sa njima. Nema nikog iza mene, nema, dobro, pošto bih ovdje malo sporije u ovoj krivini. Možda se previše ja plašim, možda sam previše pažljiv i obazriv,
ali kažem, bolje tako nego da mi se jednom dogodi neki problem zbog brzine i nepažnje. Da zatvorim ventilaciju sad, da glava ostane čitava. Tako, ajmo polako. Laganih 120 na -2. Ali ozbiljno, osim šaka i osim tog dela, ja nemam nikakav problem sa hladnoćom ni po gornjem delu tela, ni po nogama. Sve što imam od opreme je super, osim rukavica. To će se promijeniti jako brzo. Ako imate neki predlog za rukavice i neku preporuku, napišite mi u komentarima, znači će mi. Da, inače, jutros kad sam sipao gorivo, to je bilo prvi put nakon one vožnje do Deliblatske peščare koju verovatno niste gledali, niti ćete gledati na kanalu. Potrošnja je bila 3,18. Prethodna potrošnja nakon one vožnje do Smedereva, ja mislim. Da, do Smedereva. I da li je to obuhvatalo i do Obrenovca pre toga, ne mogu se sjetim, uglavnom, nebitno. Prosek je bio 3,13, a pre toga, kad sam sipao, znači to je bila ona vožnja do Obrenovca i do OMV-a kod Lajkovca, prosek je bio 3,01. I to me je malo onako umirilo, jer malo sam se zabrinuo, to sam i rekao u nekom od prethodnih klipova možda, ili tek treba da izađe taj klip u kome sam to rekao, više ja ne znam. Malo je potrošnja krenula da raste, i kad kažem malo, to znači da je njemu dugoročno gledano, od kad sam ga uzeo, prosek oko 3,5, 3,6, a meni je u nekoliko uzastopnih sipanja izmerio sam 3,8, 3,9, 3,96, znači nije baš naivno. Onda sam razmišljao da li možda ima do hladnog vremena, da li zbog toga možda više troši, iz nekog razloga, ne znam, ne razumem se. Nadao sam se da nije počeo da pravi problem kao što je Mustang pravio kad je, eto, tek tako sam od sebe krenuo da troši više. Ipak je on prilično mlad i prilično malo kilometara je prešao da bi tako nešto počeo da radi. Međutim, ispostavilo se da je najverovatnije problem bio u tome što je to bila čisto gradska vožnja. Od semafora do semafora, kreni, stani, i to je bila vožnja isključivo od kuće do posla i nazad. Znači, po ovoj hladnoći ujutru ga upalim, krenem, dođem do posla za nekih 15 minuta, on vjerovatno ne stigne ni da se zagreje još uvijek kako treba, ja ga ugasim i popodne isto tako upalim ga na poslu, dođem kući. I to mi je baš bio neki period na poslu kad je bio neki haos, nisam imao vremena bukvalno ni do poligona da odem, a kamoli da neke duže vožnje sebi organizujem. Ja ne mogu iza ovog kamiona, majke mi. Ubi me. I kažem vam, očigledno je problem bio u toj gradskoj vožnji, u onom najgorem režimu, i u tome što on vjerovatno nije ni stigao ni da se zagreje lepo, i to je očigledno bio jako loš recept za potrošnju. Kao što rekoh, očekivana gužva na autoputu, ali ajde, vozimo 80-90. Sada ni zbog ograničenja u ovom tunelu neće moći brže od toga, a i prijatnije je ovako nego na 120 zbog hladnoće. A ne moram da stojim u gužvi i nema semafora, tako da mi je zbog toga ova ruta bila bolja. Malo ćemo tamo da se zaglavimo posle u Jurija Gagarina na Novom Beogradu, ali ajde, to je žrtva koju sam spreman da podnesem. Navigacija bi da me vodi desno, a ja baš ne bih desno. Ne mogu da idem Obrenovačkim i ne mogu tamo kod Ade da upadam u onu gužvu na onim semaforima. Baš nije do toga. Kako neko ispred mene uključi prskalice da opere staklo, meni poprska vizir.
I stigo smo do grada, meni je ruka ponovo utrnula, odnosno šaka od hladnoće. Približavamo se polako finalnoj destinaciji. Toploti, kafi i doručku. Prihvatio sam savjet koji mi je dao jedan od vas u komentarima. Zamjerka je bila ta što prođe previše vremena od snimanja do objavljivanja klipova i onda nekako nije aktuelno sve to, recimo ona vožnja do Novog Sada dešavala se kad je vreme bilo drugačije, kad nije bilo ovoliko hladno i onda ne možete da se sad identifikujete sa tim klipom. I savjet je bio da objavljujem vožnje koje su snimljene par dana pre objavljivanja. A ako već imam tog dodatnog sadržaja koji pravim, da onda to bude dodatni sadržaj kog objavim onako povremeno da popunim neke rupe. I zbog toga ću početi verovatno, ne obećavam, ali potrudit ću se, počet ću da snimam klipove i da ih objavljujem više manje istog ili narednog dana, pa eto, čisto malo da budemo vremenski usaglašeniji, da tako kažemo, pa da vidimo onda kakve će biti reakcije i komentari. Nadam se da je to ono što vi želite. Stigo smo na kraju. Imam samo da vam se zahvalim što ste odgledali ovaj klip do kraja, od početka do kraja, svaki minut. Nakon onog klipa i one vožnje do Novog Sada znam da postoje oni koji su počeli da prate svaki minut, svaki sekund mojih klipova kako bi uhvatili još neki komentar koji im se neće svidjeti. Žao mi je što sam vas razočarao ovaj put, ali drago mi je što mi podižete prosječnu dužinu gledanja klipova. Ne znam šta bih bez vas. Ljubim vas, uživajte i vidimo se. Ćao!